prvog razreda izvešće dao mamin praznik. Luka Stanojević, Matin Miljković i ja, Andrej Kalanić. Mamin praznik, od toliko lepih, najlepših reči, da se ispriča 101 bajka. Nijedna nije toliko lepa, toliko nežna, kao reč majka. Njene me ruke najlepše čule i pišne nadavno uvek spete. Zovu mi samo meni hrle, mamine ruke meke i lepe. Mamine ruke kosu mi spliću, njena me ljubav na put sprema. Kad porastem kao mama, bit ću niko kao ona, lepe ruke nema. Mamine oči uvek me prate, te oči dobre, nadamnom diju. Kad odu, jedva čekam da se vrate, one za mene uvek osmeh kriju. Kao u bajci koja se voli, sneg sa detinjstvom, meko se stepi kad mene boli i nju zaboli. I zato hvala, majko, tebi. Zato toliko najlepših reči, da se ispriča 101 bajka. Jedna je od svih za mene najlepša, jedna je od njih za samo reč majka. Oči su njene nežnosti pune, usne su tople, sreća s njih sja. Ruke trebere ko nežne strune, mamina sreća, to sam ja. Volim što je najviše moja i ja što sam najviše nje. Volim što je mi u svemu vodi i što je rođena mene da rodi. Volim je što je najdraža, a i ja što sam najdraže njeno. Volim je što je najbudnija straža i što je rođena da bude najdraža. Volim je što sam veliko dete, a ona tepa maleno moje. Volim je što je najlepša bajka i što je rođena da bude majka. 8. marta sunce se smeši, 8. marta cveće se šeta. Srećan vam praznik sve majke sveta! Ispred naše kućice cveće je u zlatu, sve da miluje, kupada u zlatu. Nabrali smo buketić najlepšega cveća, da ćemo ga majčici neke prati sreća. Nabrali smo buketić najlepšega cveća, da ćemo ga majčici neke prati sreća. Srca su nam prepuna velikog veselja, a u svakom cvetiću ima mnogo želja. Nabrali smo buketić najlepšega cveća, da ćemo ga majčici neke prati sreća. Nabrali smo buketić najlepšega cveća, da ćemo ga majčici neke prati sreća. Bićemo ti majčice, uteha i nada, uvek će te ljubiti naša srca mlada. Nabrali smo buketić najlepšega cveća, da ćemo ga majčici neke prati sreća. Nabrali smo